ljudi, dobrodošli u još jedan klip Family Friendly kanala. Ja sam Bogun, opet sa mnom je Andrej D3X. Ćao. Danas imamo jedan jako cool challenge gde sa jednim aparatom koji košta 2500 evra i sa drugim aparatom entry level DSLR koji košta otprilike oko 350-400 evra. Kifla s eurokremom iz prethodnog klipa. Radimo challenge gde će Andrej da pogađa koja fotka je slikana kojim aparatom. Na njemu je da pogodi, a i na vama je da pogađate, a da vidimo da li je zapravo tolika razlika između dva aparata. Krećemo, na kadru ćete vidjeti fotke koje imamo, a Andrej treba proceni vrlo prosto leva ili desna pa da vidimo o čemu se radi. U pitanju su aparati Canon 1200D i Canon 5D Mark IV. Idemo da vidimo fotke. Prva fotka. Fotka 2 sata, na tebi da proceniš koja je slikana kojim aparatom. Desna je moj. Desna je slikana sa 5D4, a leva je slikana sa 1200D. Jako je leva lepša. Leva je lepša, znači leva ti je bolja fotografija. Šta? Leva ti je trenutno, znači kad bi morali biti da... Ne, leva lepše ovdje izgleda, desna je otišla kelvinaža, ali... Su blende iste, sve ti je isto? Sve je isto, na tebi samo proceniš da li si ja nešto igrao, malo ili nisam. Ne, pazi, po samoj širini kadra bi rekao da je ovo mojim, ali po dubini fokusa bi rekao da je ovo mojim. Ajde da kažemo da je desna mojim. Desna je tvojim. To je tačan odgovor, desna je 1-0, desna je slika 5D Mark IV, iako je kelvinaža. Na levom je kelvinaža zapravo podešena na auto, a na desnom nisam ni dirao kelvinažu, tako da ne znam šta je urađeno. Ostalo ti na manualnom, što sam imam prošlo fotku. Ostalo je na manualnom, zato mi je sve ispalo žuto u ovoj fotki. Sve će se pokazati, ja ću moći provali. Pa vidjet ćemo. Da sam možda nešto radio, možda nisam. Sljedeća fotka. Sad bih ovdje rekao da je gornja mojim, ali... Badum. Opet je donja mojim, ja mislim. Imaš još jednom da promeniš izbor ako hoćeš? Ne. Opet je pogodio, donja je opet 5D Mark IV, gornja je 1200D, reci nam šta ti je tu razlika između ove dve fotke i zašto se odlučio baš za donju? Donja je oštrija, tu da je oštro je u stvari stvarno. Pogledaj žicu kako se vidi ovo. Da, dobro, znači u oštrini je razlika, ali reci mi kad bi bilo između ove dve fotke amaterski ovako za Instagram. Za Instagram? Da. Pa donja, ali bi smanjio malo saturaciju. Da. Gornje previše ono, da nema boje. Donja je malo više saturirana, ali da se malo spusti i ta žute naša stop. Pa! Idemo na treću fotku. Treća fotka, ovo je baš, ajde da kažemo malo očiglednija, ali možda i nije. Možda smo nešto radili, nema zooma. Pa jebi ga. Nema zooma, samo tako gledaš i procenjuješ. Dobro, tebi ovdje se otišao kurac, leva je moja. Dobro, leva je tvoja. Ovdje je baš, ovo je slikano zapravo 50-icom, a ovdje je meni bilo skoro nemoguće da ja podesim na aparatu desnom, odnosno slabijem, da ovdje sve ispadne kako treba, tako da je očigledno da je i fokus i ISO otišao, a leva je zapravo 5D Mark IV. Ili si ih razbio? 3-0, ne možeš ga prevariti, ali posljednja fotka možda se mi najbolje ostavio za kraj, da vidimo najviše detalja ima, da vidimo da li možda pogodi koji je njegov aparat. HC, dobro. Leva je moja. Kaže Andrej, leva fotografija je njegova. BAM! 3-1! 3-1 i najbolje smo naravno ostavili za kraj. Zašto? Zato što kad se uporede boje, ode kelvinaža, sve što je žuto tvoje
Ali tu sam morao da ga zoomiram. Fokus, brat. Nisam, zapravo kad vidiš ovu cijelu fotku onda skontaš da je ovdje zapravo, da je cijela fotka skonto bi koja je moja, koja je tvoja. Ovo je jedina tačka u cijelom fokusu da je bio fokus, da, a ovdje si namjerno stavio da je... Ali morao sam isto delove da uzmem. Tako da znao sam, najbolje se naravno ostaje za kraj. Jeste, ovo je isto desaturiram, nego se ja na prvu loptu išao. Tako je, i znao sam, zato sam ovo namjerno ostaje za kraj. Dobar. Sve u svemu, daj nam komentar šta misliš o dva aparata, koliki su zapravo razlike, da li se primećuju pod jakim svetlom i... Pa kad imaš dobro osvjetljenje, ako znaš da slikaš, da fotografišeš, da mi ne zamjeri neko, ja sam sebi, nije do alata nego do majstora, tako da koji rukuje tim. Ne, ali kao telefon možeš napraviš dobru fotografiju ako znaš šta radiš, ako paziš na svetlo, ako milion faktora ti to uzmeš u obzir, to je tebi to na kraju dana samo alat i najbolji, bukvalno najbolji aparat je onaj koji imaš sa sobom, da li je to telefon, da li je to šta god. Naravno, bolji aparat će uvijek da pomogne tome da upotpuni znanje, ali šta god da imaš ako znaš tim da rukuješ. Dakle, ipak nije sve u aparatu, nešto je malo i u umeću samog fotografa. Malo se misli da će imati poteškoća da ti napravimo da li ovamo da namo. I negdje sam čak i bio blizu, ali na posljednjem mi drago da sam promašio. Ne, ishitren odluka, ali dobro. Ali u svakom slučaju vidjeli ste da je ipak moguće sa jako jeftinim aparatom napraviti jako dobru fotku. Da to izgleda baš profesionalno, uz naravno dodatni neki edit u nekim programima posle. Da, ovo je sve bilo bez edita i pritom je on sve fotkane mojim aparatom je namjerno ostavio žute, onako da mislim da su njegovim da izgledaju lošije, da je pogrešna nažalost temperatura boje. Jeste, malo sam htio da uvatim, ali šta je znanje fotografa. Boš me uvatiš za... Nadamo se svidio ovaj klip, ukoliko vam se kontent svidio, ostavite obavezno u komentarima šta biste još željeli da vidite da radimo, da urađujemo što se fotografija tiče uskoro i zvuka, a ostavite obavezno jedan veliki like, share i subscribe i neki komentar dole i preporučite drugarima, pa se gledamo nekom drugom prilikom. Andrej, hvala ti. Do sljedećeg puta, vidimo se i jedan dab za kraj. 3, 4, sad. Ćao!